Na kraj jedno blic prašenje, Nula Ismailovska Starova, da li sakate da se najdete na otvorenoj te listi? Ako ima otvorene listi, ke vi odgovorom toga. I razmisluvate li produžovanje za tret mandat, razmisluvate li? Pa ne znam, mislim da je prerano da ja donesam ta odluka. Zavisi kako će se razvijat mnogo prašanja koje što se ušte se aktuelni. I promenata na izborniot model, i zaključocite svega što treba da gi donese Evropskiot Sovet za što treba da se napravi za dobivanje na datum. Mislim da je prerano. Vojavnost se špekulira i osnovanje na nov politički subjekt. Da li može bi tamo se gledate? Ako ima takva ponuda, saglasno ponudata, ja donesem svoju odluku.